I došli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Nemam pojma šta smo radili u prošloj epizodi. Imam previše temno i u prošloj epizodi sam valjda rekao da ćemo svi da ništa ima, ali sam onda došao snimanje i zaboravio. Pa ćemo sad onda. Treba mi vuna. Treba mi vuna. Pošto nema vune i sad ću staviti pauzu pa kad bude dan opet ću doći. Evo ga. Hajde sad u stvari malo ljesti pa da sidim dom. Evo ga. Ja snimam ovako izgleda. Evo ovako. Nisam igrao u preživljavanje 2 mjeseca. Evo ovako. I ovdje sam ovako samo kopao i nisam našao ništa. Nisam ni uglja našao. Sam bio prije 100 sam. Čekaj, to je tu ovako. I snimit ću možda jednu epizodu na mom serveru. Biće Bosnia Games Bill i možda Superbowl MC i onda ću vam pokazati šta smo sve napravili. Pa što nije manje, ali vjerovatno da će odmah biti. Pošto ja sam na kompjuteru od jutra do mraka. Dobro šta biti. Tu sad opa dvojica. Al neće ću tome. Morat ću staviti pauzu, ovaj. Ne mes. Ovdje ide ovako. Ja ću to. Stvari malo ovdje. Sad ću staviti pauzu. Da ono smeta. Šta? Server, jel snapiti? Sad ću možda ću i u ovoj epizodi pokazat malo sebe. Pošto nema puno šta ću raditi preživljavanje. Nema puno šta sam radio u prošloj epizodi. Dakle nisi da snimio. Snimam svaka 2 dana, ali nisam preživljavanje snimao. Nismo snimao 10 dana, kak je 2 dana? Gdje ti šut, ne znaš ti ništa? Roblox je najbolja igra na svijetu. Rapapap. I Roblox nije ne. Pa jes bila kad smo mi igrali. Što mi sad kod mi je. A sad je kogama. Omare, možeš probati ući u moj svijet? Ne. Sad ću ja možda pustit ću sad neku muziku, neku glupost, pa nešto nemam puno šta rada, pošto mi mrsko pričati. Pa eto, hajde, 3, 4, sad.
A gdje si bio? Tam gdje ti nisi. Nisam znao. Ja ću se ljud moći igrat do pola Ja 4 ću i moći tako. do 1. Samo na pola sata. Moram, u stvari, moću možda do 3. Moram ići. Sačekajte sekund. E tako. Sad je već mnogo A što je? Bolje. Ne znam šta ti je bolje, to meni je fuj bez slušalca. Meni je fuj slušao sa slušalcem, zato sam slomio slušalce Mama ti kupila i sad slušalca od 50. Košta 51 marku, 2 koliko? I ti si je pokvario za možda mjesec. Ma nisam, i ti si pokvario svoj mikrofon. Nije mi nikad ne radio, tako došao sa slušalca. Ja nisam ništa pokvario. A ja imam svakakvu kameru, šta? Ja sam pokvario jedna mi strana slušalica ne radi, a druga radi. I eto. Ja imam slušalca od 1 marku i opet radi sve kako trebam. Znači, zato se čuješ komar iz ravina. Sad će stat muzika. Pošto ne mogu čitav epizod staviti. Koliko još strana sluđi na serveru? Ne znam. Benjo, ja imamo nešto u uši, a ne s mikrofonom. No, to je to za ovu epizodu, stvar nije. Sad stavim pauzu, pa kad server počne rad, ja ću ući i onda ću pokazati malo što ima. A bit će posebna epizoda za pokazivanje to. Pa eto. Ćao! Tan tan taran tan. I evo me na mom serveru, jej! I ovdje ću sad samo pokazati moju kuću i možda stvar jest. Omarova u sljedećoj epizodu, ta specijalna epizoda ću pokazati ovo je sve kuće. Omar je rekao da srušio Bejanovu kuću, ali nećemo. I ovo nisam ja uradio, ovo je moj kanal, ali Omar nazvao, ne znam ću to pokazivati. Pokazao sam, nema veze. To nisam ja uradio, to je Omar. Evo. Evo ovako izgleda, ovo sam stavio nekakve ljestve sa strane. Pola je u planini, pola ovako. Evo ovo je. Čekaj što ova voda ne ide. Evo ovako. Ovdje je pukao jednog creeper pa ne znam. Evo, ovo možete sad vi pročitati ovako. Ovo ima prozora, ima ovako gore da mogu gledat kad Benjamin prdi ili nešto. Ovdje ima tabla čaranja, ovdje imaju stvar 0 durability, vrata, ovdje ima retardirani creeper, ovdje imaju napis nekakve, ovdje imaju čečku, ovdje ja spavam, hajde zađo Mare. Sad ovdje ima neki balkon, ovako mogu tu da gledam dole ako ima creeper ili nešto. Jes, ostao si tu. Ovdje ima nekakve cvijačke, nešto rana tabla, šporeti, to je to. Ovdje sad imam emerald block, imam puno ovih, kako zove, glowstone-a, ovdje imam staklo i vidim tam pavuka, zombija, ovdje imam zemljeton, ovdje imam ton dijamanata, ruda nekakvih, ovdje imam hrane previše, imam malo drveta, i ovdje imam malo skroz kamera, nikad mi neće više treba kamera. Ovdje imam nekakvi mob dropova i ovo. Malo sam kopirao Podmaster. I ovdje meni ne znam kako, ali drugačiji blokovi, ali sve su u isti blokovi. I wow, nisam ovo gore promijenio sad. Eto. I ne znam što, ali sad je preslo Skype. Ugasio sam Maru Skype, ali nema veze. Pa, ovdje ima ovaj jukebox. I sad idemo kod Omara. Tan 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 tan. Ne vidi sad što je Omar izašao, pa sam stavio 2 igrača, pa se neće ono ugasiti.
Sad ću staviti pauzu da ne vidite ovo istine. Evo, ovo je Omarova kuća, izgleda ovako, stavio ovo je obsidijan, nemam pojma što. Ima zombi, gledaj. I puna mu je kuća zombija, nemam pojma što. Dobio sam krov. Evo, ovo je sad ovako, ovdje mu fali drveta. Evo on tamo creeper ovdje, on valja spava, ima baklji, U-box, ovaj jukebox. Ovo ima kovjak, nekog kupatilo. Ima šolja. Fuj, ovo je neko prno. Gore ima, šta je ovo? Ne da, to gara nije završeno. Onda, vam ima još nekakva soba koja je prazna, stvari ima, evo, nekakvi čestovi nešto. Ovdje sad ima neki balkon, ovaj suncobran valjda, stolce, ograda i to je to. I ovo ima ovako, ove glowstone na podu. I ovo ima valjda televizor, 100 stolce i 100 stolce. Ovo ima baklja, to sam ja stavio, ovdje ima sad sve nula durability. Šta piše? Moje prošle stvari. To je sve nula durability stvari. Ovdje ima sad drvo i kamen, ima alat valjda, ima na pici. Šta piše? Bašta. Ovdje ima nekakvi valjda mob drobovi. Ima neke gluposti i runiki ne. Ima malo previše dijamanata. 2 pošteka. I pa to je to valjda. Ma kako sad izađe? Mine obsidian. Ne. Vraćam se iskopam ovo. Taran, gleda sad ovo. 3, 4, bum. Evo ga, gleda sad ovo. Bum. Gleda sad ovo. 3, 4, taran. Ne. Dobro, nemoj svi popet. Kako se mu udari? I kom je udari? Hajde, 3, 4, sad. Bum. Evo ga. Pa, eto. Dobro, to je to za ovu epizodu. Ide posebna epizoda, ovako samo da možemo se pregledamo. I, eto, to je to. Ćao!